I poslije Macu Kopsi danas otvaram broj 19 advent kalendar. Tako da svetli, tako da valjda je neki fora slatki, neka čokolada. Ljudi, evo ga. Tako da idemo da otvorimo ovaj deo koji je, 19 je malo napukla, pa sam jedva čekao da je otvorim. Tako da. Ok, i pukla je čokoladica malo, da. Znači, sad ću da vidim šta je to puklo. Ljudi, ovo su kao pečurke neke. Meni baš i ne liči. Ali da. Dakle, da. Vidimo se sutra. Ćao.